Milomir Ćiraković iz sela Murgaš nadoma Kuba ceo radni vek je proveo u mostogradnji. Kriza i privatizacija uslovile su odluku o prevremenom odlasku iz firme kroz socijalni program, a Milomir je želeo nešto da radi, da od toga ima i neke koristi u čekanju penzije koja tek treba da stigne. Igrom slučaja njegov dojučerašnji direktor se bavio ovčarstvom, pa mu se to učinilo interesantnim. Ja sam se oduševio kad sam bio na salašu kod njega u Melencima. Svidjelo mi se kako on to radi i šta radi, rekao, ajde ja da pokušam. I onda on nagovorio me, on je držao Wittenberg i ja sam uzeo Ile de France. Za Ile de France se odlučio jer je čuo, osim da ima izuzetne karakteristike kao mesna terasa, da su jako plodne i dobre majke, da vode računa o jagancima, a to mu je kao početniku bilo vrlo važno i što je najbitnije, sve rečeno se vremenom ispostavilo kao tačno. Prve životinje uzeo je kod Pavela Tordaja iz Kisača. Uzeo 13 dviski, to je jaganjaca i ovna, isto mladog ovna. Od njega je to Mića. To je Mića. I od njega sam počeo sve. Ovo je sad treća, to je četvrta godina kako se bavim time. Ovce su zahvalne, nema šta. Jedu sve živo. Sad imam 34 za jagnjenje. Ima još koje treba da se jagnje, ali ne mogu zbog starosti. Tako da, 34 imam umatičene. Sa preko 30 registrovanih ovaca, Milomir ispunjava uslov za državne podsticaje i ove godine, mada se čudi da još nije dobio ono što mu je sledovalo za 2016. dok mu je za 2017. stiglo samo rešenje, ali ne i novac. Ja sam mislio da proširivam, da još jedan objekat tu napred uradim, ali o tom potom vidjet ćemo. Ovde možda stane 60, 30 tam i 30 ovamo. E sad, ako to zaživi, ako to bude išlo, ja ću napraviti još jedan. Zemlja ima, uzet ćemo u zakup ako ništa drugo, a ima tu okolo. Sada priprema ogradu za njivu preko puta, pa će ovci izaći na slobodnu pašu. Cilj mu je da zbog zdravlja budu što duže na otvorenom. To je pola njive, hektar i po. To ću da zatvorim, pa ću to da podelim na dva dela. Znači pasu jedan deo, posle drugi deo i tako. Trava, to je Institut za krmna bilja iz Kruševca, nisam kontaktirao. Poslao sam im zemlju na uzorkovanje i po zemlji oni su poslali mi šta da posejem za pašu. A poslali su mi drugu na drugoj njivi, to je za košenje za njih. To je mešavina nekih trava, sad kakvih, ne znam. Uglavnom jedu ovce dobro. Posejao sam 5,5 hektara ječma i zobi. I ima sad sam posejao oko 3 hektara kukuruza. Ako bude godina, bit će i viška. Ako bude ko prošla godina, Bogom bit će gadno. Ile de France je tražena ovca na ovom području, pa i to bio razlog što se naš sagovornik odlučio baš za tu rasu. Međutim, plasman ne ide baš onako kako je očekivao na početku celog posla. Ja prodajem ove muškarce za priplod, a rez prodam, ima tu neki prekupac. On to uzima, a ovi u klanicama, oni hoću jagnje od 30 do 35 kila. Njega kad odlučiš, malte ne, on ima tu kilažu. Eno, vidite, one, tamo su stare 5 meseci, on ima i po 50 kila. A ono je jagnje, gledajući ga, ako ono je jagnje. I oni neću da kupe tako. Hoću, ali po nekoj ceni, 200 dinara i šta ja znam. Ženskinje ne prodajem, jer ostavlja meni sve. Zato i vodim računa o toj selekciji, o ovnovima, da to nije u šolstvu da stalno kupujem. Ovo mi je treći ovan, treća godina. Eto. Znači, ovaj Mića, on više nije, jeste u funkciji kad bi ja odvojio one prve ovce. Prvih 13, on jeste. Ali već za njinu decu nije. Dam ga nekom ovako na uslugu, da ga... Ovan Mića je ostao kao simbol farme i mirno provodi svoje penzionerske dane. Kada stigne pojas koji će ga sprečiti da naskače, i njega će pustiti na slobodnu pašu. Inače, postojeći objekat od drveta se pokazao kao dobar, samo da se napuni prema planu. I pored toga što subvencije kasne i što je imao dodatnih troškova za hranu zbog prošlogodišnje suše, Milomir se nije pokajao što se upustio u ovčarstvo. Nada se da će, kao i u prirodi, posle kiše izaći sunce, pa još kada stigne penzija, bit će svakako lakše.